dobrodošli u naš podcast Reci nešto, odnosno Tuva i Dićka. Ja sam Snežana, a moja današnja gošća je novinarka, VD odgovornog urednika programa za zajednice RTK radija, veoma posvećena mama i između ostalog idealni sagovornik za temu našeg podcasta. Zašto? Saznajte i pratite nas u našem daljem razgovoru. Dame i gospodo, moja današnja gošća Zulfija Jakupi. Zulfija, dobar dan i dobrodošli. Prvo pitanje, kako ste? Jeste li dobro putovali? Kada ste posljednji put bili na severnom delu Kosovske Mitrovice? Hvala na pozivu da učestvujem u ovoj vašoj emisiji. Pa Bogu mi nisam bila odavno u Mitrovici, uvek nekako poslovno. Tako kad se nešto dešava pa dođemo da pratimo dešavanja, retko kad privatno dođem. Tako da možda zadnji put, ne znam, više ono kad je bilo, da ne pominjem, možda gosti, oni neki iz Beograda, zvaničnici, političari i tako. Da, nadam se da se osjećate prijatno. Da, super. Ovako, vi ste dete iz mešovitog braka. Pa nas sada interesuje da nam kažete kako je izgledalo odrastanje u mešovitom braku i šta vam je to donelo i pozitivno i negativno. Ne znam da li ima prosto takvih strana. Pa prvo da kažem iz kakvog mešovitog braka sam. Dakle, meni je otac Albanac, majka Srpkinja, otac sa Kosova, mama iz Srbije. Nažalost, oboje su mi pokojni. Rođena sam u Beogradu jer su moji mama i tata se tamo u stvari i upoznali i uzeli. I tako da moje detinjstvo vezano za Beograd, tačnije periferija Beograda, odrasla sam u Surčinu, gde to što sam dete iz mešanog braka, apsolutno nikakav problem nikada nisam imala, mogu da kažem. S tim što moram da naglasim da je to period pre raspada Jugoslavije. Jer ja imam, neke stvari bile drugačije. Da, definitivno jesu. Tako da, iako je moje ime odudaralo od sredine u kojoj sam ja živela, ali apsolutno kažem, nikada nisam imala nikakvih problema zbog toga što se ja recimo zovem Zulfija i što je meni tata Albanac, a sredina u kojoj živimo je bila znači većinski srpsko stanovništvo. Mada Surčin pripada Sremu i iako zvanično gradu Beogradu, ali Beograđani to, Sremci to kažu, čim se pređe Sava, to je Srem i tu je bilo i drugih nacija, tako da Vojvodina je poznata po više nacionalnosti, tako da kažem nisam ja bila jedina tu koja je bila neke drugog imena i prezimena. Bilo nas je različitih, tako da nikakvih problema nije bilo. S tim što onda, kada sam imala 16 godina, mi smo se preselili u Prištinu. Sad kad sam došla u Prištinu... To je vjerojatno razlika. Bitna je razlika bila. Zašto? Zato što ja sam, pošto ja nisam znala albanski jezik tada, kada smo se doselili, ja sam nastavila da se školujem opet na srpskom. Iako sam bila takle sada u Prištini i pokušavala da naučim što brže mogu albanski jezik. Nekako nisam bila sigurna u sebe da upišem recimo odmah na albanskom, da nastavim da se školujem na albanskom. Plašila sam, zgubit ću godinu ili nešto tako, bila sam ambiciozni učenik i to. Ali da kažem, polako sam se privikavala, bilo mi je teško ta promjena sredine i onda plus drugčiji mentalitet ljudi ovde bio potpuno u odnosu na Beograd i onda sam se ovde u stvari susrela sa tim razlikama između, da kažem razlikama, ali kreću te već ta neka neprijateljstva velika između Srba i Albanaca politička, jer tako je to i obeležilo onda tu moju srednju školu i moje prilagođavanje življenja ovde u Prištini. I onda počinjem već da osjećam to, da nije baš tako lako biti dete iz mešovitog braka, kada smo u periodu u kome se te dve nacije u kojoj ja pripadam, a sebe tako vidim, dolaze u sukob. I onda nije bilo lako tako
preživjeti sve te godine. A jeste li tu razliku osjećali više među svojim vršnjacima, da osjećate da već nije skroz isto, ili ste osjećali tu razliku na nivou svih dešavanja koje su se u tom momentu dešavala? Pa ipak više na nivou opštem tako nekom, jer ipak drugovi te ne gledaju drugim očima osim to kakav si ti čovek, kad ti već sa njima, što kaže, ideš u školu, dišemo zajedno svaki dan i tako. Mogu da kažem da mi je bila prednost velika to što sam ja bila dobar đak i onda ipak nastavnici, uvek profesori vole dobre đake i onda nekako i oni nekako štite, da kažem. Ali ipak je ta opšta atmosfera je bila ta koja je uticala u stvari da i mi kao učenici, to već maturanti recimo, smo osjetili i proteste i suzavce i svašta nešto. I onda je meni kao detetu iz mešanog braka bilo mnogo teže. Jer, znači, kada sam bila u srpskom društvu, pričalo se svašta protiv Albanaca. Kada sam bila u albanskom društvu, također se pričalo dosta toga protiv Srba. I onda, ja sam uvek, ali sa koje god strane sam bila, pokušavala da onu drugu stranu opravdam. A jeste ostali nekad direktno neku, kako da kažem, ili uvredu ili... Pa baš direktnu uvredu nisam, ali kad sam krenula na fakultet, već sam tu primetila da ima tako tih, da kažem, razdvajanja po imenu i prezimenu, što do tada nije bilo baš slučaj. Ali kažem, nekako se to povezalo tačno sa tim periodom kada dolazi do raspada Jugoslavije, kreću ratovi u bivšim jugoslavijskim republikama, na Kosovu dolazi do represije nad Albancima, Miloševićev režim, znamo šta je radio i onda to je apsolutno sve uticalo i na nas, da kažem, obične smrtnike, na naš život i tekako je sve to uticalo. Da. I nekako onda dolazi, ja sad tu izvala, pošto, eto, kako sam ja to doživjela kao dete iz mešanog braka, došlo je vreme kada posle čovjek nije mogao da bude, da kažem, neutralan. Ne možeš da budeš neutralan kada dođe do rata. Kada dođe do rata, onda moraš da jednostavno sam uočiš šta je ispravno, šta nije. Da. Vi ste između ostalog i majka i svoju decu ste također uputili na to da uče više jezika i mene sada zanima kako je njihovo iskustvo i prosto da nam kažete nešto više o tome. Pa da, ja imam 3 ćerke, one su sad već odrasle, najstarija ima 25 godina, imam bliznakinje koje su sada nedavno napunile 18 i sve 3 govore, dakle, perfektno srpski, albanski, turski i engleski jezik, obzirom da su se školovale na turskom. Sad, to školovanje na turskom je došlo upravo iz tog razloga što smo, ja i moj suprug, želeli da naše deca nauče još neki jezik više. Jer mi smo u kući već pričali srpski, obzirom da živimo u Prištini, sredina je nametnula normalno da se albanski nauči još od ranog detinjstva, što kroz vrtić, što kroz decu u ulici, rodbina moja i tako. Meni inače znači otac moje dece je Bošnjak, pa smo i tu se izvežale totalno. I tako da znači ta 3 jezika su one naučile tako spontano i bez ikakvih problema. Mislim, mada kada smo ih upisali na turski jezik, ja bukvalno nisam znala ništa osim merhaba, da kažem, i nisam mogla da im pomognem ništa što se tiče škola osim matematike. Što je pretpostavljam njima bilo super, jer su onda one mogli da razgovaraju na turskom, a da ih vi ne razumete. To kreće kasnije, kada su već počele da traže jezike na kojima mogu da kriju ono što žele da sakriju, pa su tako stvarno bez problema mogli da pričaju na turskom i da ja ništa ne razumem šta pričaju. I vrlo sam ih rano upisala na kurs engleskog jezika, pošto je to već bio, znači, posleratni period i na Kosovu je bilo puno stranih misija, kreće internet, kreću kompjuteri, digitalizacija polako zavladava našim životima i jednostavno bez engleskog ste analfabet danas, odnosno nepismen čovek, i već u 2. razredu osnovne sam ih upisala na privatne kurseve, tako da su tokom cele osnovne škole išli pohađale engleski i kad su došli u srednju oni su već govorile jako dobro engleski jezik. Ova starija sad već školovanje završila sve na engleskom jeziku
I tako. I ove sada kreću istim tim stopama i one sada studiraju na engleskom. Sjajno. A mene zanima kako su one prihvatile kada ste im vi rekli da prosto želite da ih usmerite na to da uče više jezika, kako su one reagovale na to, kako su one to prihvatile? Znači, albanski i srpski su progovorili istovremeno. Tako da tu nije, mislim, to nije, kako da kažem, to je bilo nekako prirodno i spontano, da. A što se tiče turskog, pa opet, na primjer, kad smo mi odlučili da ih upišemo na turskom školu, su bile previše male da bi one nešto sad mogle da kažem, da reaguju, da kažu, da se bune, ili 6 godina su imale kad su upisale školu. Tako da, tako da kažem, mi smo... prirodno došlo, realno. Pa i njima je to došlo, jeste tako baš prirodno, jer jednostavno deca brzo nauče jezik, stvarno mnogo brže uče nego odrasli. Mada ja tvrdim da je potreban i prirodni talenat malo za učenje jezika. Ja se slažem s tim. Ja sam učila francuski 100 godina, nikad ga nisam učila. Upravo tako. Dakle, mislim, nauči čovek jezik, ali ne savlada tako perfektno tim jezikom ako nije dovoljno talentovan. Da. Pogotovo akcenat i šta je znam. To nekako, moraš da imaš uvo da naučiš drugi jezik ako ga učiš kasnije. Da. A kad si dete, to tako se spontano uči. Tako da, prosto to je najlakše. Melodija jezika uđe u uvod. A je li im pomoglo nekad, ja sam u jednom vašem intervju čula jednu anegdotu koja mene bila jako interesantna, a to je neka priča o skijanju na Brezovici kada je vaša ćerka jedina govorila srpski jezik pa je mogla da to mi jako zabavno. To je bilo interesantno, mislim uvek prepričavamo tu dogodovštinu, ali ja ne znam, vrlo mala je bila, ne znam da li je bila možda 6. razred, 5. 6. tako nešto i znači u odelenju na turskom jeziku. Sad njihov, znači škola im je organizovala tu neku ekskurziju na Brezovicu, zimski period, sneg i sad treba tamo na Brezovici se iznajmljuju skije, sanke. I pošto znamo da je na Brezovici žive Srbi, uglavnom su ti koji iznajmljuju to bili Srbi koji ne znaju albanski ili turski jezik. Da. I sad oni su recimo imali neku standardnu cenu, ne sjećam se više, ali na primjer recimo... Mislim da je bilo 5 evra. Da, na primjer bilo je 5 evra za skije. I onda je celom svom razredu prevodila i onda oni kad su vidjeli da ona njima prevodi, oni su rekli, za tebe 3. I ona je prošla sa ti evra i ona je došla cela, presrećena. Znači imala je beneficiju od toga što govori više jezik. I onda to nam je punog srca pričavala kako je ona dobila popust zbog toga što je prevodila. A mislim, dete. Da, baš lepo iskustvo. Yes. Meni se desilo više puta da sam otišla u institucije neke na Kosovu gde se prosto u tom trenutku nije našao niko ko govori srpski jezik i da moj tata nije govorio albanski, prosto pitanje je kako bismo uspeli da stupimo u konverzaciju. Sad, vi ste sarađivali sa Kancelarijom Poverenika za jezike, pa kako je vaše iskustvo u tom? Znači ja sam sarađivala samo u tom kontekstu što sam ja novinar i što su oni uvijek nas naravno pozivali na te neke njihove skupove koje su organizovali i onda sam ja shvatila da ja u stvari sa njima mogu i malo da proširim saradnju u smislu da im ukažem na to, na probleme s kojima se mi novinari susrećemo u svakodnevnom radu ukoliko ne znamo onaj drugi zvanični službeni jezik Kosova. Obzirom da radim u redakciji na srpskom jeziku, imam koleginice koje su iz Gračanici koji ne znaju albanski jezik. Da, to je bilo moje sljedeće pitanje. Da, i onda da nije bilo mene koja prevodim, mi bismo uvek kasnili sa informacijama, zato što obično, mislim, i dan danas je to veliki problem, a posebno je to bilo veliki problem pre 10 godina kada je recimo formirana ta Kancelarija Poverenika za jezik, ako se ne varam, 2012. su počeli sa radom. I onda sam ja njima slala, da kažem, moje pritužbe na neke institucije ili pohvale. Mislim, voljela sam i da pohvalim ako ima šta da se pohvali, naravno, jer je to uvek, znamo i nama iz ličnog iskustva, uvek je to dobar podstrek za nastavak rada. Tako da nekako čini mi se da je bilo i efekta od te saradnje, koja je čisto, da kažem, znači na dobrovoljnoj bazi bila. Znači ja sam recimo informisala da, recimo
Ministarstvo unutrašnjih poslova Kosova tada. Na primjer, nismo dobijali apsolutno ni reč na srpskom jeziku, a mi znamo da su te informacije obično bitne za sve građane Kosova. I pa su onda oni na osnovu tih pritužbi novinara tamo njima intervenisali, kod njih tražili da se to nešto organizuje, da se pokuša da se, da kažem, što brže prevede i na srpski jezik. Da. A osim toga što ste prevodili vesti na oba jezika, Arnaud Guillon je umeo da kaže da bismo razumeli neki narod, moramo da govorimo njihovim jezikom. Pa pretpostavljam da je vama to apsolutno jasno, zato što možete razumeti i albanski narod i srpski narod. Da, pa apsolutno je mnogo bitno poznavati jezik. Sada da kažem da izađem van moje profesije, ali prosto jezik komšija. Kako mi možemo da se družimo sa komšijama ako ne znamo njegov jezik? Drugo, kada se komunicira tako da kažem sa blisko na tom nekom, na svojim jezicima, da ne bude nama engleski posrednik, da kažem to. Mislim, to je za mene apsurd. Da nama engleski bude jezik s kojim ćemo da se sporazumevamo, a mi živimo jedni preko puta drugih. Mislim, možda vrata do vrata ili ulica do ulice, ako ništa. Dakle, poznavanje jezika je jako, jako bitno da se uspostave dobri kontakti među narodima, jer onda, ne znam, mislim, u svakom pogledu, nije to samo u onom običnom životu. To je i u smislu onda kulture i muzike i književnosti i svega što može da nam i da kažem da bolje upoznamo tu drugu kulturu, tu drugu možda i veru i razlika je puno, ali kada se pronađe zajednički jezik, onda je sve mnogo lakše, definitivno. Da, meni je jako interesantna priča o Big Bandu u kome su svirali i Albanci i Srbi i ja mislim jedva da mogu da zamislim kako je izgledala atmosfera, prosto ljudi koji su različite i vere i različite nacionalnosti, ali zajedno rade i sviraju prosto u cilju zabave, umetnosti i svega drugog. Jeste li vi zakačili mali delić makar tog perioda kada se potpuno živelo u zajednici? Pa jesam, zato što, znači, kada sam došla na Kosovo, tada se još uvek živelo potpuno, da kažem, normalno, u smislu, svi su se trudili mada definitivno Albanci su uvek mnogo više znali srpski jezik nego obrnuto, što, mislim, u neku ruku mogu da razumem, zato što je srpski jezik ipak na nivou cele Jugoslavije bio službeni jezik, albanski nije, bio je zvaničan ovde na nivou Kosova. I naravno, Albanci su imali potrebu da putuju van Kosova, gde im je bio potreban srpski jezik. Tako da kažem, normalno, muškarci išli u vojsku, pa je bilo neminovno da nauče kada su tamo možda 2 godinu i po godinu kako se menjao već taj vojni rok, dužina vojnog roka, ali hoću kažem da ipak ja znam i strašno puno Srba, posebno Crnogoraca, iz Pećkog kraja, iz Đakovice, koji su jako dobro govorili albanski i mislim da je to mnogo značilo da se oni onda i druže mnogo više sa Albancima ili obrnuto. Albanci koji su znali srpski, dobro, mnogo su se više družili sa Srbima, jer prosto kad se razumeš sve ide lakše onda. Da, ja sam naišla par puta na ljude koji su Albanci, koji su mladi moje godište i govore srpski jezik. To je potpuno neka druga atmosfera, potpuno se razumemo i onda imamo i temu za razgovor i prosto je daleko lepše. Mene interesuje koliko je vama trebalo vremena da naučite albanski jezik? Da, pa kažem ja, pošto sam ga učila ovako kao odrasla osoba, a i nisam baš... A šta znači odrasla osoba? Odrasla osoba, pa to znači da sam već bila završila fakultet, boga mi, da. Znači sa 20 i neku. Ne računam ono što sam pomalo nešto znala da komuniciram s ljudima, ali intenzivno sam u stvari počela da učim albanski kada sam počela da radim na Radio Kosovu
tada je bio Blue Sky radio 2000. godine, jer mi je trebalo zbog posla. I obzirom da tada, to je onaj bukvalno posleratni period kada nije bilo ni institucija, a ne kamoli nekih kurseva da vas neko uči jezik, ja sam onda jednostavno radila sama na sebi, tako što sam na radiju slušala, pošto je meni u stvari nekako ta terminologija politička najviše bila potrebna u svakodnevnom radu, ja sam onda slušala recimo vesti na albanskom i taj rečnik koji se koristi u, da kažem, tim zvaničnim vestima se dosta razlikuje od albanskog koji se koristi ovako svakodnevno i onda tu bilo more reči koje ja apsolutno ništa nisam razumela. I onda sam svaku reč koju ne razumem zapisivala. Imala sam jednu svesku i neki put to i nije bilo baš dobro ni zapisano. Po sluhu ali, ili? Da, tako, slušam samo, jednostavno ne razumem, na primjer, abuzim, tad znam, pojma nisam imala šta znači ta reč. Ja ne znam šta znači, šta znači to abuzim. To je kada neko vas recimo zloupotrebljava ili eto tako, u tom taj smisao. Zapamtit ću. Da. I znači, jednostavno sam radila na sebi, mislim da to je mnogo najvažnije. To je u stvari prva stavka. Da imate volju da učite jezik, a posle se nekako pronađu načini. To kažem, znači tada kada je bilo totalno ludilo posleratno, kada ništa nije funkcionisalo, ja sam na taj način, imala sam jedan rečnik, to me je spaslo. Pazite, tad nismo imali Google Translator kao danas, pa sve možete i da komunicirate s ljudima za Google prevod i to. Meni je teško, sasvim je teško da razumem. Koga god da pitam od starijih ljudi kako su, mislim, ne kažem da ste vi stariji, nego prosto stariji od mene. Pa dobro, spadam u stariju već. Kako su naučili engleski, koji god jezik, kao pa uzmeš rečnik i učiš. Da. Ja u šoku, meni to apsolutno nije jasno. Znači ja sam imala jedan rečnik, sreća moje, jedan debeli rečnik iz 81. koji je bio albansko-srpski. Samo albansko-srpski. I onda sam ja te reči koje sam zapisivala, tražila i bukvalno ih učila na pamet. I onda, to mi je mnogo pomoglo onda da prevodim vesti, jer sam onda obogatila svoj rečnik. Moje deca se čak danas iznenade. Znači, moje ćerke mnogo bolje govore od mene albanski, jer ga one govore tako da ne možete da primetite da nisu Albanke, a dok se meni primećuje, jer imam akcenat, pogrešim u nekom padežu i tako to. Ali, za razliku od njih, mnogo više reči znam i onda one kad nešto zaškripi, mama, kako beš ono? Znači, to je zbog toga što sam ja na taj način učila napamet reči, bukvalno prevod da znam. I to mi je ostalo prosto. Jednostavno, komunikacija, naravno, to je najbitnije, ali ako imate mali fond reči, onda ta komunikacija ne može da bude tako kvalitetna. Dakle, mora da se radi i na tome da se obogati, mislim, na kraju krajeva to je i za maternji jezik bitno. Čitanje knjiga nije džabe forsirano u školama upravo zbog toga da bismo obogatili svoj rečnik, a to je isto bitno i kada se uči strani jezik. Da, vaši savjeti, dakle, za učenje jezika jesu razgovor sa ljudima oko sebe, apsolutno razgovor. Slušanje tuđeg jezika. Gledanje televizije također može jako da pomogne. To ili sam muzike zaboravila. možda. I muzike, naravno. Pa mislim, na kraju krajeva mi smo, moja generacija, recimo, engleski jezik smo najviše učili tako što smo slušali muziku. I onda učili na pamet tekstove i onda posle tako neko malo opet uz pomoć rečnika prevodili, jer nismo, zaista je potpuno drugačije recimo moje odrastanje bilo nego odrastanje danas moje dece, koje imaju sve bukvalno na izvolte. Imate telefon ili kompjuter, internet je tu i sve može da se prevede. Samo volja. Da. Samo volja, upravo to. A ranije je to bilo malo teže. Ali znači, opet sve polazi od toga koliko mi želimo to da naučimo taj jezik. Mislim da ne moramo da ga naučimo perfektno, niko ne može da, retko ko može da govori baš tako perfektno, ako ga uči u poznijim godinama, kažem, osim to kada se uči baš kada si malo dete, ali može da se nauči, apsolutno. Toliki ljudi naši su otišli u inostranstvo, pa su naučili i nemački, i francuski, i španski, i ne znam koji jezik. Što mi ne bismo naučili onda ovde srpski i albanski? Mislim, to je apsurdno.
A koja je razlika između vremena u kome ste odrastali vi i vremena u kome odrastaju vaša deca? Mislim, sad ste pomenuli to. Da. Mislim, osim interneta, jel postoji još neka razlika? Pa Mislim, internet jeste definitivno ogromna razlika zato što to menja doslovno sve. to ali- je apsolutno sve sfere života promenilo. Ja često pominjem, znači kada sam ja bila dete i recimo imali smo neke te poznate naučno-fantastične serije i sada ovako video BIM i oni se sad uključuju tamo s nekim, znači to je tada bukvalno bila naučna fantastika. Ili javi se iz kola telefonom i pričaju. Znači mi tada smo tek počinjali da imamo fiksne telefone, a ne, mislim, mobilni to jednostavno nije postojalo. I sve to što smo mi gledali kao naučnu fantastiku, kada sam ja bila dete, mi danas živimo i to imamo i moja deca sa tim žive. Ja nisam moje mami mogla da se javim telefonom kada sam izašla u grad, da ona zna gde sam, s kim sam ili da me, jednostavno ako mi nešto treba, morala sam na licu mesta sama da se snalazim, nisam mogla da tražim pomoć ničiju. To je danas potpuno drugačije. Jel mislite da je to bilo bolje zato što ste u to vreme morali sami da se snađete ili je bolje sada zato što deca mogu u svakom trenutku da se obrate svojim roditeljima kakav god problem da imaju? Ovako, iz ugla roditelja, znači meni je to mnogo bolje sada jer ja mogu non stop da komuniciram sa decom i da znam gde su i da znam da one mene mogu da pozovu ako im treba neka pomoć. Ali iz ugla deteta verovatno nije baš tako idealno jer onda mama može da zivka svaki čas i da proverava gde su, a mi smo bili, Boga mi, mirni što se tiče toga ranije, znači Ali ja nije pretpostavljam bilo da ste morali mogućnosti. onda doći na vreme kod kuće jer ja to sad javim da. mama još 15 minuta. Da, poznato mi je to, da. Znači, potpuno se drugačije živelo, ali mislim ima to i svojih prednosti i svojih negativnih strana. Mislim, negativno je to što se deca više ne igraju kako smo se mi igrali, a to je bilo mislim mnogo bolje nego danas. Znači, skupe se i opet bulje u telefone, kuckaju. Jedna stvar koja mene jako izluđuje. Malte ne, između sebe komuniciraju telefonom, a sede za istim stolom. Mislim, dotle to ponekada ide. Ali s druge strane, internet je doneo neke mnoge prednosti, zato što svašta nešto može da se nauči ko hoće da nauči, naravno. Da, kada se pravilno upotrebljava internet. Apsolutno, jeste. Pa i to učenje jezika, da mislim da povežem, je isto mnogo lakše, jer na primjer, moja deca, ove mlađe posebno bliznakinja, obzirom da su bukvalno odrasle sa internetom, jer su one 2003. godište, osim toga, znači što sam ih ja slala na kurs engleskog jezika, one su stalno gledale neke na YouTube-u, na raznim tim društvenim mrežama, pratile neke sad već kako se zovu razne društvene youtuberke su bile na početku. Sad imamo i taj TikTok i šta ja znam. Sve je to obogatilo njihov rečnik i tako da, obzirom da su uglavnom pratili te neke američke youtubere, njihov akcenat je američki kada pričaju engleski. Iako mi u školama učimo u stvari britanski engleski. Tako da, mislim, mnogo je koristi, ali naravno roditelji moraju da budu uvek tu uz dete da ga usmere. To je mnogo bitno. Usmeravati dete, eto, da kažem, na primjer, da prvo i osnovno da uče jezike. Sada ste upravo odgovorili na moje sljedeće pitanje, odnosno šta vi ste za kraj poručili roditeljima i deci. To je stvarno najbitnije. Usmeriti decu da uče jezike i da, recimo, pošto sada odrastaju, ovaj internet koriste što pravilnije, da kažem, i da izvuku što više koristi iz toga. Da. Jer internet može da donese i puno negativnih stvari, znamo, uticaj može da bude vrlo loš, ali kažem, zato tu roditelji, naravno i nastavnici po školama treba da utiču na decu. Sad, koliko nastavnici imaju vremena, to je pitanje za neku drugu priču možda, ali zato roditelji moraju da vode računa o svojoj deci. Da, ovim putem definitivno apelujemo na sve roditelji da upućuju svoju decu na prave stvari. Jest, baš tako. To je bilo sve. Hvala vam puno što ste bili naša gošća za danas, a vi pratite naše podcaste i u sljedećim epizodama. Hvala.